među drugovima nema tajne, među drugovima nema svađe. U osnovnoj školi Vuk Karadžić u Ribnici produženi boravak funkcioniše već 4 godine. U dve grupe raspoređeno je 58 učenika. Po rečima direktorke ove škole Biljane Barlovac, redovne planove i programe u produženom boravku oplemenili su radionicama Montessori pedagogije i NTC programa. Imamo dve grupe, homogene su grupe, učenici prvog razreda i učenici drugog razreda čine dve odvojene grupe. U prvoj grupi je 33 učenika, a u drugoj grupi je 25 učenika. Radno vreme je od 7 do 17 časova, utvrđeno na osnovu interesovanja roditelja i njihovih potreba, usklađeno sa mogućnostima škole. Produženi boravak predstavlja i jednu od značajnih mera populacione politike. On jednostavno omogućava porodicama da svoju decu zbrinu na veoma kvalitetan način i kao mera podsticaja rađanja i kao jedna od mera populacione politike mislim da je veoma značajna u ovom momentu. U produženom boravku nastavnici posebnu pažnju vode o vaspitanju i obrazovanju dece, o očuvanju zdravlja, o bezbednosti učenika, poštovanju pravila ponašanja, o razvijanju samostalnosti, kreativnosti, stvaralaštva, pre svega se razvijaju socijalne i komunikacijske veštine, produbljuju se njihova znanja, stiču nova znanja, veštine. Veoma je značajno da naša deca imaju dobar odnos prema sebi, ali i prema drugima, da poštuju kako poštuju sebe, tako i druge. Veoma je značajno da razvijaju tu neku njihovu samostalnost, da budu svestrani i samostalni za život uopšte. U tome mnogo pomažu radionice Montessori programa, Montessori pedagogije koju primenjujemo u našem radu, takođe i NTC radionice. Jednostavno, to im pomaže da znaju na koji način da ovladaju nekim osnovnim radnjama, govorim pre svega o učenicima u prvom razredu, a kasnije i složenim radnjama u ostalim razredima. Imamo već interesovanje roditelja i u skladu sa tim ćemo tražiti zahteve da jednostavno proširimo i povećamo taj broj grupa. Veoma je značajno da su roditelji zadovoljni načinom funkcionisanja produženog boravka i da im je to zaista velika podrška i pomoć i njima, ali i našoj deci u radu. Zato što nastavnici zaista dosta rade sa decom, proširuju ona znanja koja steknu na redovnim časovima i vežbaju, jednostavno rade domaće zadatke, brojne aktivnosti su sadržane u celokupnom radu produženog boravka i njima je to pre svega značajno, korisno, ali veoma zanimljivo. U produženom boravku funkcioniše individualizovan rad, znači da je rad usklađen prema svakom detetu pojedinačno u skladu sa njegovim sposobnostima i mogućnostima. Sve ono što oni rade tokom određenog perioda prezentuju i organizuju evaluaciju sopstvenog rada. Toj evaluaciji prisustvuju i roditelji i same kolege, tako da je zaista zadovoljstvo videti produkte koji su oni tokom veoma kreativnog rada realizovali. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo leći, zajedno smo jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo leći i jači. Zovem se Ikonija, prezivam Banjević i drugi sam razred. Produženi boravak mi mnogo znači jer mi pomože da uradim domaći, a kući sam slobodna. I baš je lepo sve aktivnosti koje radimo i radionice i što crtamo i sve. Najpre učiteljice su stvarno dobre i pomažu nam oko svega, baš oko svega. Kako se slažeš sa drugarima? Sa drugarima? Pa super. Ogledno su svi dobri. Mene zove Olga, moja prezime je Buhteva, ja sam prvi razred. Šta ti se ovde najviše sviđa u produženom boravku? Kakve su učiteljice, kakve su drugari? U mene je dobra učiteljica i drugari je isto dobri. Produženi boravak je najlepši. Ja se zovem Veselin Lojanica, ovde mi se najviše sviđa što se igramo i
crtamo. Ja sam Andrej Obradović, idem u osnovnu školu Vuk Karadžić, odeljenje mi je drugo jedan. Sviđa mi se ovde što su lepo uradili sobu i učiteljice. Ja se zovem Luka, prezivam Radisavljević. Meni ovde lepo, možemo da pišemo domaći, pa posle da se odmorimo i možemo da crtamo po tabli i možemo da se igramo. Ja se zovem Tijana Radisavljević. Drugi. Meni je ovde lepo što imam prijatelje i družim se s njima i igram se s njima. Ja sam drugi razred, drugo jedan. Zovem se Slađa Stošić. I šta ti se Slađi ovde najviše sviđa? Učiteljica i drugari. Danas ste radili nešto veoma zanimljivo. Koliko ti je bilo teško da napraviš ovaj crtež? Nije bilo teško. A šta ti se još ovde sviđa, šta još radite? Dakle, osim što radite domaće zadatke, je li imate vremena i za igru? Imamo vremena za igru. Igramo se nekad slagalice, nekad karte i druge igre. Ali ono što smo čuli za tebe je da ti savršeno pevaš. Hoćemo da čujemo neku pesmicu od tebe, jel može? Može. Ala veje, veje, šta marimo mi? Ala veje, veje, šta marimo mi? Drva ima, nije zima, pa se slatko spi. Drva ima, nije zima, pa se slatko spi. A kad sutra svane, opet veje sneg. A kad sutra svane, opet veje sneg. Seunice za uzice, složno si na breg. Seunice za uzice, složno si na breg. U boravku u osnovnoj školi Vuk Karadžić, učiteljice Snežana Niković i Suzan Kanjevac svakodnevno se trude da deci ulepšaju vreme koje provode pre ili posle redovne nastave. Sve aktivnosti u produženom boravku odvijaju se po principu Montessori pedagogije kroz različite radionice kao što su mala škola velikih stvari, ekološka radionica, pevam, plešem, glumim, šaram, stvaram i kreativna radionica. Deca inače uče kroz igru, uče čineći, radeći samostalno, u paru ili u manjim grupama i to kroz različite oblike aktivnosti uz odgovarajući pribor i materijal. Znanje i veštine koje učenici stiču u produženom boravku po principu Montessori pedagogije pomažu učenicima da rade učinkovitije, da zapažaju pozornije, da se koncentrišu adekvatnije i naravno da se snalaze u novim situacijama gde god se dete nalazilo. Što se nas učitelja tiče u produženom boravku, naš rad zasniva se na različitim metodama posmatranja i sve aktivnosti, slobodne aktivnosti, sav rad mi realizujemo u zavisnosti od potrebe interesovanja dece. I kako se deca, koliko slušaju, kako su iskustva? Mi smo zaista ponosni na njih, saradljivi su, jako su poslušni i naravno dodatno nas motivišu da i mi organizujemo slobodne aktivnosti i vreme koje je naravno zanimljivo za njih. Dnevne aktivnosti obuhvataju sledeće aktivnosti, znači jutarnje prihvatanje učenika i spremanje za doručak, potom slede slobodne aktivnosti, potom slobodno vreme, zatim izrada domaćih zadataka, utvrđivanje i obnavljanje naučenog gradiva i aktivnosti učenika po slobodnom izboru i koristimo uvek svaki trenutak lepog vremena da provedemo i u dvorištu, na svežem vazduhu. Što se tiče tog slobodnog vremena koje ste pomenuli, šta to konkretno znači, šta oni tad mogu da rade?
Tu dolazi do izražaja njihova kreativnost. Kao što ste čuli od koleginice, znači predviđene su razne radionice. Svakog dana je tu nešto novo, zanimljivo, raznovrsno. I saradnja, moram da kažem, da je sa roditeljima svakodnevna i na zavidnom nivou. Za svakog od nas najlepši poklon je dečiji osmeh. A ovaj dar, napravljen sa mnogo ljubavi, sa zadovoljstvom smo prihvatili.